jer nas je svake godine sve više. Srećan ću biti kad napunimo neku veću učionicu, da bude nas više, jer to garantuje i dobar i kvalitetan rad. Šta da vam kažem, vi ste budućnost i sadašnjost naše škole, nažalost i prošlost. Perjanice u ovom uspehu svakako su učenici 8. razreda. I ja im od srca čestitam i želim svu sreću u daljem školovanju, da ćete biti njihovi dostojni naslednici i pokazati se da možete i bolje to da uradite nego što su oni radili. Jedna dobra stvar i kurizitet je što je tu Miloš Nikolić, Ivana Bratović. Nikolija Stojanović. Mirko Marinković. To su budući naslednici Roka Petarkova iz matematike. Sofija Jordanović. Stefan Stanisavljević. Stevana Živković. Stefislava. Manić Miljana. Vidojković Radica. Ilić Suzana. Živković Slađena. Đorđević Milica. Panić Sanja. Kostić Bojan, on je više.